ekskurzije, izdađi sve, sve smo čekali proljeće. Udruga izviđača Slavonski hrast odazvala se akciji Večernjeg lista Rezolucija zemlja. Okupilo nas se oko 20-ak i ove godine ćemo očistiti pošumljenu površinu oko 2 hektara. Treba će nam nekih 2 sata. Bio je znači ova cijela šuma tamo. Sada ćemo vam podijeliti rukavice i vreće i one bockalice. Jedna vrlo važna napomena. Ako nađete nešto metalno, pogotovo igle, ne dirajte, ni slučajno, jasno? Ispod imate bockalicu. Al tako? Tata. Molim. Ima tamo na smatračujući jako puno. Dobro, nećemo. Kakice skuplja naše. Jedno nosi vreću. Ko će nositi? Ja. Evo. Ne. I uspoćo moja. Može, idemo ovako. Znači rukavice. 3 na 1. 3 na 1. Pa majke ti na svakom trenutku ne pojede. Malo je pot prve, ali... Ajde, čekaj. Ej, ovo ga tamo leti! Ovo ga tamo leti! Evo luđe. Vidi ovo! Da. E, samo oboj. Mama, ja mi pa zabodi! To su tablete. Stvarno, nismo sotali. Nisu tablete plastika. Pa okreni šta? Ne znam šta će vam ovo. Okreni šta, packali ste tema. Imaš da pravi.